Konac, igla i zašivena usta. Ove jezive poruke izbeglica da ne odustaju od boljeg života potresle su javnost na graničnom prelazu Đevđelija zbog odluke makedonskih vlasti da ne propuštaju ekonomske migrante. Nema tog voza, nema tog aviona, nema tog autobusa u koji možemo staviti desetine hiljada ljudi protiv njihove volje i poslati ih nazad. Ekonomska realnost je ponekad isto tako teška, ako ne i teža od neke drugi vrsti pretnji. Voleo bih da možemo, ali ne možemo da pomognemo i stav Srbije je veoma jasan. Mi ćemo se ponašati kako se ponašaju i sve ostale zemlje na ovoj ruti. Prednost se daje samo izbeglicama sa ratom zahvaćenih zemalja. Pored Makedonije, Slovenije i Hrvatske, ovu odluku je pre nekoliko dana donela i naša zemlja.